Jeste, verovatno jeste. Čekajući mamu, ne, naravno da nisam gore u... Samo je važno da nisi dovela ljubomornog muža posle onih izjava o tvojoj suknji koje je neprekidno ponavljao. Nisam, ja! Ja sam samo rekao prvi put imala promjenu suknju, a posle se vidio da... Ne, ti si nekoliko puta to komentarisao. Čak dva puta, ja sam brojala. Najmanje, da. Prvi put mi se učio, onda je pravi, drugi put kad si ustala. Da, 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 onda si definitivno bio siguran. Onda je doktor Vojislav Šešer rekao da ja imam takvu suknju, ja bih isto ustala. Ja ne znam kako smo mi od malog Petra došli do moje suknje. Kako bi se štetno... Jel vi znate? Pa tom putanjom je Petar došao do sve. Ne znam, ja ne znam, stvarno to misliš. Šta bih na to rekao Danijela? On sam se to slaži, pa ne može dođe da sleti. Mora da izleti. Ne. Ovo sam dobro rimao. Rekao je, moguće. Ok, dobro, ali to je sve prirodno. Da se borimo za te prirode. Za prirodu. Tako je, apsolutno.